Društvo, dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Društvo, naziv ovog jela će vas u najmanjem ruku naći u čudu. I reći ćete vjerojatno šta ova lupeta, kako mogu da budu šnicle pohovane, a posne. E pa mogu, društvo. Mogu. Zato što nećemo koristiti šnicle od mesa, nego šnicle od soje. Verujte mi, ovako napravljene, nema šanse da se provali da su sojine. Moj otac je proputovao mnogo, bio je u najluksuznijim restoranima i kad se napravila ovako šnicla, pitao me gdje sam kupila tako dobru telatinu da ih da kupim. Tako da, da, verujte mi, probajte da ih napravite ovako i sigurno se nećete pokajati. Ja ću praviti malu količinu, ovdje vidite samo 4 sojine šnicle i naravno u opisu videa će stajati šta je, odnosno stajat će potrebne namirnice, neće stajati količina. Šta će nam trebati? Sojine šnicle, voda i svi mogući začini ovog sveta. Znači sve što imate u kući, sve stavite u tu vodu. Nećete se pokajati. Malo suvog začina. Malo slatke aleve paprike. Ko voli ljuto, može i ljute. Neće pogreši. Uzet ćemo i koje zrno bibera. Pa ćemo uzeti nešto malo belog luka. Opet ja beli luk koji niko kod mene ne jede, ali mora. Mislim mora, ne mora. Ali bi bilo jako poželjno da se stavi. Pa ćemo staviti i koji karanfilić. Zašto da ne? Kažem, svi mogući začini ovog sveta koje imate u kući. Evo ja sam stavila 3. Nema pravila. Pa ćemo uzeti malo peršuna. Pa ćemo staviti malo bibera. Stavit ćemo malo origana, zašto da ne. Kažem, sve začine koje imate u kući slobodno stavite, naravno ne veliku količinu, od svega pomalo. To je ovako promješamo. I kad primijetite da ono već krenulo da se greje, samo ubacite sojine šnicle unutra i pustite ih da se skuvaju. Vidite kako su one male. Tokom kuvanja, ne brinite, nadoći će one, bit će one prave šnicle. Društvo, vidimo se kad šnicle budu skuvane. E, društvo, kad su se naše šnicle skuvale, izvadit ćemo ovako na neki ubrus ili krpu vlažnu, odnosno suvu, da se one procuše i da se dobro odcede. Uzet ćemo ulje, uključit ćemo ringlu da se ulje greje. Da ćemo da uradimo. Uzet ćemo sasvim malo brašna, pošto je to mala količina, znači ja ovdje imam samo 4, uzet ću ovako 3 kašike brašna. Uzet ću nešto malo začina, ovog puta samo ovaj suvi začin, ovako. Možemo tu staviti malo aleve paprike, nije na odmet. Znači opet začini po želji i ukusu. Evo vidite, to je jako malo. Ko šta voli, to će i da stavi. Stavit ćemo susama. Nemojte da štedite. Ne ga ima. I sipat ćemo vode, napravit ćemo testo kao recimo nešto malo gušće nego za palačinke. Evo vidite, nikakva nauka, čas posla, sve bude gotovo. E sad ovo je kao za uštipke recimo, nama treba eto kao testo, nešto malo gušće nego testo za palačinke. Evo ga. Evo ga. Ja se nadam da kamera hvata. Kažem, testo je nešto malo gušće nego testo za palačinke. I šnicle koje su se prosušile na ovako ubrusu ili nekoj krpi. Evo vidite. Ćemo naprosto umočiti u ovo i ispuhat ćemo na vrelom ulju. E, sada ja vas ne davim time. Ulje se još nije nagrelo. Jedan mali trik. Kako ćete znati da je ulje dovoljno ugrejano? Varjača drvena
i stavite ulje. Ako nema balončića okolo, znači da ulje nije ugrejano. Eto, to je cela nauka. Jedan mali trik. Pretpostavljam da svi to već znate, ali eto, nije na odmet da se ponovi. Znate kako se kaže, ponavljanje majka znanja. Šta će nam još trebati? Pored ovoga, trebat će nam još malo posnog majoneza i sasvim malo crnog luka, što je moguće sitnije iseckanog. E sad, kažem, ulje se još nije ugrelo, pa ću ja da vas ne davim sada. Evo vidite, šnice su ugrele, samo u ovu smesu i navrelo ulje na pohovanje. Društvo, vidimo se kad budu gotove. I evo ga, društvo, kad su naše šnicle gotove, sve što je preostalo, nešto malo sitno iseckanog crnog luka, u taj crni luk sasvim malo, bukvalno dve kapi limunovog soka. Sad da li ćete uzeti onaj kupovni onaj sok što imate, limi ili kako li se već zove, ili ćete iscediti limun, potpuno nebitno, i posni majonez. Da li ćete uzeti svoj posni majonez koji ste pravili ili kupovni, potpuno je nebitno, bitno je samo da imamo nešto. Evo, pomešat ćemo taj majonez, ovaj crni luk i one 2-3 kapi limuna. Možemo staviti još malo majoneze. I evo ga. I to bi bilo to, preliv za naše šnicle je gotov. E sad, kad nije post, onda ovdje malo dodate i obične kisele pavlake, dobijete božanstven preliv. I evo ga, na svaku šnicu pomalo. Ne možete da verujete koliko je to ukusno, sočno, meko, izdašno, da ne poverujete. Kaže on, moj otac koji je proputovao zaista mnogo, probao sve i svašta, kad sam mu napravio ovako šnicle, pitao me gde sam kupila teletinu da kupi i on. Društvo, to bi bilo to za ovaj put, pa ako vam se sviđa, vi šerujte, lajkujte, komentarišite, zapratite kanal, imate ono zvonce gore da kliknete da dobijete obaveštenje kad postavim novo video, a ukoliko bilo ko želi da me kontaktira iz bilo kog razloga, može to da uradi ili putem maila koji se nalazi u opisu videa, ili putem poruka što na Facebook stranu, što na Facebook profil, čiji se linkovi isto tako nalaze u samom opisu videa. Društvo, prijatno vam bilo i uživajte uz ove posne, pohovane šnicle. Prijatno!